Mi smo krenuli sa akcijom, ima već neki vremenski period, jedno mesec dana, možda i više od toga. Međutim, akciju ne završavamo, mi i dalje radimo na tome. Znači, apel i dalje traje, roditelji sakupljaju novac, kao i što su sakupljali. Naš kolektiv je sakupio, dajemo podršku i ovako rečima za brzo ozdravljenje. Želimo joj da se što pre vrati u svoju grupicu, čeka je njeno mesto. Ona je deo nas i dete iz našeg vrtića i ja je pozdravljam u ime celog kolektiva. Čuli smo samo da ona danas je već primljena na odeljenje kod lekara u Turskoj i stalno smo u kontaktu sa roditeljima, tako ćemo i da nastavimo. Jedva čekamo da nam dođe i da nastavi da se igra i druži sa svojim vršnjacima.